Znaš, upisala je za babicu na druga godina srednje. I njegov kum od tog dečka, neću sad da ga imenujem, bio zaljuben u nju, ali bio komšija nama. I oni su prodavali, naše su prodavali mleko, i ona otišla kod njih da im odnese mleko, znaš. I on kao, aj komšinice, da uđeš ti kod nas, malo bio stari, možda ne puno, znaš, nije bio sad nek čovek, ono, mladić. I i ušla ona s pisak ključom vrata. Ja, šta je bilo? I on krene, znaš, na nju, pa ti se meni kod so od uvek sviđaš, tamo, vamo, i on krene na nju i sila je tu. I nju je to bilo sve mnogo stresno, nikome nije pričala. Kome da kažeš? Znaš što je najgore, ja znam tog čoveka.